Sam naziv projekta govori najviše o njemu, da je primenjeno znanje i moć. Projekat obuhvata tačno svu našu decu, što smer zaštita životne sredine, što smer tehničar za polimere, zato što nam je na ovom projektu potrebna saradnja i hemičara i ekologa. Ideja je da ono znanje koje deca nauče u školi, teorijsko znanje kojim smatramo da su pretrpani, primene u praksi, da svi znamo da je vizualno pamćenje najbolje pamćenje. I projekat je osmišljen tako da oni iskoriste nešto što ovde mi kao resurse imamo u gradu, što bi mogli kasnije u svom životu da iskoriste za svoje napredovanje. Konkretno, vodimo decu na Staru planinu, gde bi oni uzorkovali vode iz česama, iz reka, iz izvora i analizirali njihovu strukturu. Da vidimo kakvim mi vodama ovde raspolažemo. Zatim bi brali eterično bilje, iz eteričnog bilja bi ekstraktovali eterična ulja, odnosno bilje bogato eteričnim uljem, i to bi koristili za izradu sapuna, to takođe uče u školi. Sve te procese, analize vode, izradu sapuna, izradu eteričnih ulja, sve to imaju i ne bi bilo loše da to sada primeni u praksi. Najbitnije je da se oni osnaže da jednog dana steknu veštinu, da ako jednog dana odluče da se sami bave nekim privatnim poslom, mogu to vrlo lako u suštini da sprovedu u delu. Projekat će se realizovati u 2 ture, jedan deo maja meseca, početkom maja, drugi deo početkom oktobra. Različita deca će učestvovati u radionici, da bi što veći broj deca obuhvatili, da to radimo u 2 ture. Sa njima će ići naravno i profesori. Po povratku iz radionica, deca će napraviti jednu veliku prezentaciju za sve ostale učenike škole, i za nastavnike, i za sve druge đake iz našeg grada koji budu zainteresovani da vide šta se to radilo i kako je to primeniti znanje u praksi.